Opština Obrenovac prošle nedelje pokrenula akciju uređenja prostora na kojima se baca smeće kao i sankcionisanja onih koji to čine. U okviru ove akcije počelo je čišćenje jedne od najvećih deponija smeća koja se nalazi pored korita reke Beljanice u Konaticama. Ova akcija očigledno pogodila u centar. Ovoliki broj stanovnika koji želi da učestvuje u ovoj akciji je dokaz za to. Ali ako se pitaju ljudi zašto mi sa ovim nismo krenuli ranije, mi smo sistemski napravili plan, odvojili smo preko 1 milion eura za kupovinu pre svega mašina koje ovo mogu da urade. Sa druge strane, osnažili smo finansijski naše preduzeće da može da sa kantama pokrije ovaj kraj. Ostavit ćemo ovde 2 kontenera od po 7 kubika da ljudi koji imaju kavasti otpad ga bace i napravit ćemo video nadzor za kompletnu reku Beljanicu i za ovaj ovde kvart na okretnici na dečjem igralištu kako bi svi vinovnici bili kažnjeni. Ponavljam još jednom, nama nisu cilj kazne, nama je cilj da očistimo Obrenovac na svakom njegovom delu. Sledeća aktivnost će biti na deponiji, divljoj deponiji u Velikom polju, na putu za Grebaču. Nakon toga prelazimo u Dren, Malu Moštanicu, šumu u Dubokom i to je prostor, odnosno to je aktivnost koja se neće zaustaviti dok ne budemo došli do poslednje kese koja je bačena. Uporedo sa čišćenjem divlje deponije, javno vodoprivredno preduzeće Beograd vode uređuje korito Beljanice. Danas smo zvanično počeli sa čišćenjem i uređenjem korita Beljanice u njenoj najkritičnijoj deonici, tačnije zoni koja iznosi 2 km i sa ovim radovima ćemo svakako značajno doprineti da smanjimo mogućnost od tih poplavnih talasa i naravno da pored toga zaštitimo lokalno stanovništvo, poljoprivredne površine i materijalna dobra uopšte. Sa druge strane, pročišćavanjem ovog korita na dosta efikasniji način ćemo uvesti vodu u reku Kolubaru. Samim tim neće biti zabarenja na ovom području. Korito reke Beljanice čisti se prvi put posle 20 godina, rekao je predsednik Saveta mesne zajednice Konatice Marko Babić. Na inicijativu mesne zajednice i opštine Obrenovac, u saradnji sa javnim komunalnim preduzećem Beograd vodama, izvodimo radove u dužini od 2 km. Reka će biti očišćena, smeće će biti otklonjeno i tako da u buduće ovde neće više smeti da se deponuje otpad. Postavit ćemo video nadzor u saradnji sa inspekcijskom službom, ukoliko neko bude zloupotrebljavao to, kažnjavat ćemo. Meštani iz ovog dela opštine tvrde da ovaj prostor nikada nije čišćen na ovaj način i da će konačno ovo mesto biti bez smeća. Kako su obećali, to će biti nama mnogo velik plus ovde u selu, pogotovo za nas koji smo ovde žitelji, jer nije ovo smeće samo naše. To nam doteravaju iz više sela. Doteravaju ovde iz Stepovica sa strane, ovo smeće, to je stvarno ruglo jedno, ali ovo što se radi, ovo je fantastično. To je dobro, mislim i dobro bi bilo da se ponovo vrati ono u staro korito i da se ovo malo bolje održava. To je nešto lepo što je počelo, najviše zahvaljujem Marku. Marko Babić, da nije njega, mislim da od ovoga ne bi bilo ništa. I zbog poplava, i zbog ove deponije koja je sigurno 30 godina ovde. Znači, samo još kad bi dobili kante, onda bi napravili još veći potez. Javno komunalno preduzeće Obrenovac proširit će obuhvat iznošenja smeća, tako da će meštani Draževca i Konatica dobiti pojedinačne sudove za odlaganje otpada. Ovde smo danas na poziv predsednika mesne zajednice Konatice, gde zajedno sa kolegama iz Beograd voda pokušavamo da počistimo ovaj deo ovde. Treba reći samo da smo se dogovorili sa mesnom zajednicom da građanima podelimo naše kante. Ovde ćemo postaviti 2 velika kontenera, tako da kad očistimo ovu teritoriju od smeća koje se ovde nalazi, dolazimo do neke nulte tačke. Od tog trenutka imaće sve uslove da organizovano i disciplinovano svoje smeće odlažu na način kako je to i propisano, a mi ćemo našu uslugu vršiti kao što je vršimo i drugim delovima naše teritorije. U svim delovima opštine inspekcijske službe vrše kontrolu, a u tome im pomažu i građani. Nakon objavljivanja početka akcije u petak za borbu protiv divljih deponija, nažalost, naplaćena je prva kazna u iznosu od 50.000 dinara. Kažem nažalost zato što cilj komunalne inspekcije nije da kažnjava građane, već da se građani uvedu u red i da znaju tačno na kojim mestima se odlaže otpad i da ne zagađuju više životnu sredinu. Sada vam se obraćam ne kao načelnica inspekcije, nego kao majka 2 dece. Svaki roditelj želi da mu dete živi u zdravoj životnoj sredini normalno.
i apelujem na ljude da poštuju komunalni red i da odlažu smeće tamo gde je predviđeno. Uklanjanje divljih deponija, čišćenje rečnih korita i kanalske mreže su akcije koje će se sprovoditi tokom ove godine u svim delovima opštine.